2008. ide. Evo, danas je 1. mart. 1. 3. 2008. Evo, krećemo se ulicom Kneza Miloša, idemo u Opovo, utakmica. Otvaranje glavni sezone. Akteri ove priče. Otvaranje sezone. Glavni akteri ove priče. Da, ove tačka com, tačka ju. Sloga, čini mi se, iz Opova. Sloga Opova i FKRTS. Dan sasvim običan, subota. Oblačan dan, najavljuju kišu, ali teren travnat, ali se nadamo da će nas vreme poslužiti. Slabo se druži s tvojima, jel? Evo ti Opovo. Evo ga. Snimi tablo. Kako beše, desno pa levo je crno. Ovako kiša. Pored pumpe, idemo ovako. Snimi ovo, dobrodošli. Dobrodošli. Evo je pumpa. Pitaj ovog čoveka. Evo je pumpa. Da. Sad to je uska stanica. Ja mislim levo. Levo, a? Da se ja pitam, ja bi ušao u centar. Čekaj, sam pitao ga još čekaj. Evo ga. Evo i tamo čeka. Eno, čekaju neki ljudi. Pa čekaj, be. Možda smo morali. Pa eno, tamo put. Vi za jedan. Prestat ćemo se potpati, s njima možemo da idemo. Mi ne idemo, ja ne idemo. Šone, idi boj. Ha. 2-1 za nas. Dobro. Taktika je bunker. Da, taktika je Madrid. Bunker, bunker. Ćao, tada, izvini, je li ga. Snimu. Evo. A, eto, malo. Gde si? Nemoj odmah kafanu, je. Pa ne, rekao je čovjek. To je taktika, je. Ponedelj. U tvojoj visini je to vas. Kako tu putne, čekaj, evo vam kretena. Kaka ti le. Šta očekujete od utakmice, kolega? Koga? Mokro vreme. Mokro vreme. Kliza teren. Rezultat kakav predviđate? Nisam dobar prognozer.
A dobro. Može? Može. Može, da. Ali, i cijelu kesu. Terza kaže kiša kao. Pa kakva kiša, jebola ga kiša, ovo ćemo posle da znači ovo svi zajedno. Posle ćemo na polovremenu, stanemo. Stana će ovaj napravo. Ovo je ovaj bilo. Pa kaže, te za novinar iz Pančeva. Ovo je, da, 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 znam. Otko mi. Gagi, kad je lopta tamo, priđi malo. Ne, tu, Gagi, Gagi. Ne gledaj. Dobro, svi su tamo, on je ovdje. Kako mora trči da vuče? Čisti! Ne! Ja kažem moje sebice da ga ne omara. Kako? Gagi je šta je riknuo to tom. Bio tu, ovo je šans, ovo je zbog. Bob, ovo je da sam odio u kamu gobi. Sam. Kosti. Gde će, a pa njega gde će, jebote, ne vrlo. Trebuje odmah da mu daj, jebote. Ovo je utrku, jer je ovo, nema snage, pa. Kure, samo da se vrati. Vrati, vrati. Dobro, podali smo liniju napred, pa mi nije bilo teško. Au, ovo su. Ne, ali pije, vrati. Uf, odlično, odlično, odlično. Vidi, samo, vidi, vidi. Uf. Jo. Ja. Evo lazite, evo, ne možemo pođi lopte. Ovo je mnogo razmišljeno, gotovo. A gde ne ide da ne? Ovde mora se puca. Da ljuti je se. Je klica ovo. Ne, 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 Gaga tu on bi sučao. Pa slušaj, ej, Gagi. Ne, priđi, priđi! Oblandić. Evo, evo gola! Pa, znao sam ovaj Janeza. Da ima da će nabaci. Uuu, sad je sad rastu kako asocije, viš kako sam ga zalomio, a? Ajde dokini! Bravo! Dobro! Lotičan. E, ne znam, mislim da ekonoma, kod ekonoma je ključ. Dobro, dobro, dobro. Sve se dodaje. Sve se dodaje. Neke čisto vrame. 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 Ko fali u napadu je? Fali Dule Savić, nije mogao sprečiti. Dobro. Dobro. Samac nešto slabo centriraš danas je, a? Si umoran u pičku, matra. Spavo noć. To je strop. Si bio negdje u blizini, mislim. Dobro da pitao. Leđa! Ajmo, Gagi! Dobra! Idi, Vlado! Ajmo, Vlado! Dobro da je prošla, mamu je... Idi do kraja, Vlado! Ode, a? Bravo! Šta bi gomao? E, idi Mare u kurac. Šta je Mare? Udario glavom u stativu, a? E, glavom. Nije, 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 ovdje da. Zakačio je. Čamele, ti si presup. Ajde mu, nije imao. Ide ti ovdje, ti si skloniš. To, ajde, Mare. Evo! Ija! Jao, jebe! I meni je dao džan, jebe. Ali... Mislim da nije to na me. Ko je ovaj?
Ljudi, laj. I širi, širi. Lajmo. Evo ga. Sada vidi nut. Povrat. Tako je, bravo. Jao, bre, Jankoviću, jebo. A, dobro je, zna, vodi loptu lepo. Jao, jao, koji to porad. Nazad, nazad. Loptu predaš, predaš loptu, tako je. Pa gde ćeš si? Jebe mi ovo. Ajde, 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 ajde. Idi. Šot mi je. Dobre, dobre. Ajde, amigo. Ajde. Kuras Bugi, kad se zaleti, da se ustavi ti masno, jebe si luk. Kao šleper, majk. Evo još jedan gol. Nalazila su se u neposrednoj blizini, na levoj obali Tamiša, a teško je reći koje je od ta dva sela starije, mada izgleda da ipak to Želj. Naime, ime Želj pominje se još 1334. godine, dok se za Opovo prvi put čulo u drugoj polovini 17. veka. Ovog vikenda gosti Opova bili su članovi fudbalske ekipe Radio Televizije Srbije. Da umemo da igramo fudbal, uverili su se i navijači u Opovu. U prijateljskoj utakmici protiv Omladinca, iako smo već veterani, pokazali smo da iskustvom i znanjem možemo da pariramo. Posle prvog poluvremena bilo je 0-0. Je li lakše gledati televiziju ili igrati protiv njih? Ne, lakše igrati. Jeste fizički teže, ali psihološki je mnogo lakše igrati. Kad se gleda, sve to deluje lako i više se nerviramo, ali u toku igre manje nervoza. Kako su se pokazali ovi danas sa televizije? Na zelenom terenu. Igraju odlično. Sad, malo pre sam rekao, kad bi imali više snage, mogli bi da učestvuju u nekoj ligi. Za veliki fudbal, za mali fudbal znam da učestvuju, da su dobri, ali mogli bi za veliki fudbal da igraju. Odlični su igrači. U drugom poluvremenu, kada je ponestalo snage, domaći fudbaleri stižu do vodstva, a na kraju RTS do časnog poraza od 3-2. Tek da se Opovčani ne naljute i da nastave da plaćaju TV pretplatu. Danas hoćemo da promovišemo početak rada škole fudbala ispred našeg fudbalskog kluba Omladinac, gde je prosto akcenat stavljen na afirmisanje i vežbanje ove mladeži naše. Podrška RTS-a je nama svakako značajna. Danas će biti utakmica između našeg prvog tima i veterana RTS-a, tako da ja očekujem jedan onako zanimljiv meč i onako na obostrano zadovoljstvo. I objektivno izveštavanje. Apsolutno. Za uspomenu na ovaj susret domaćin je dobio statu autskog tornja, a mi lepo druženje posle utakmice gde smo u iću i piću bili ravnopravan protivnik.